uvek tu. Za svaku kome je pomoć potrebna, vi ćete reći da je to i posao lekara, ali znamo i neke druge priče, tako da sve pohvale. Znate kako, mene niko ne zove. Nažalost, to je istina. Ja sam imala tada, to je bilo početak 2020. Ono što je bilo jedino dobro u toj celoj pandemiji, to je što su zaista ljudi koji su imali bilo kakvo iskustvo, a to su u početku, setite se, bili Kinezi i Južnokorejanci. Oni su zaista na internetu i ti svi časopisi dozvolili su nam da imamo slobodan pristup svim tim člancima. Znači, bolesti, teksti o večernjim novostima, Svemirsko dedinje 2 čeka prve pacijente. Videli smo i klinički centar u Nišu, Batajnica bolnica. Završava se klinički centar u Beogradu. Tako je. Kreće klinički centar Vojvodine da se završava. Ja ste se nadali da uđete u novu zgradu za vreme radnog veka. Ne, mislila sam otići ću, aktivno rešavaju u toj brzini zato što 7, 8, 10, 15 operacije imaju dnevno i onda se dalje donose odluke preko konzilijuma da li treba. Pa mogu da ne priznaju, ne priznaju ni vakcine, ne priznaju ni ovo ni ono. Znači, uvek ima milion jedan razlog da pušač kaže kako to nije ništa. Ali broj novoobolelih je toliki da ja stvarno mislim da... Ili kad se vidi neki problem... To je individualno. Znači, to je zaista individualno. I toliko posla, toliko problema, toliko stresa i bolesnih ljudi... Oko... uticaja svega onoga što su nam uradili u NATO bombardovanju. Da li vas dovoljno čuju? Da li imate ljude koji se sa vama slažu? Nije tačno, bar za poslednjih nekoliko godina. Nažalost, poslednje podatke koje mi imamo iz registra za Raksu za 2018. godinu i oni su se sada mnogo više bavili koronom. Kako se onda objašnjava veliki broj dece obolele od raka? Mislim da je i danas važan datum za svu tu decu. Jeste, danas je dan dece obolele protiv raka i evo moje... Treba da urade nešto, da bar znamo šta nam se desilo i da nekako... Ima ljudi koji se slažu. NATO bombardovanja Srbije 99. godine i knjigu da predstavimo, dr. Zorka Vukmirović i profesor dr. Danica Grujičić su autori knjige. U knjizi su zapravo razne, znači meni uopšte nije problem da podignem ruku da glasam za to što kaže Vlada Trajković. Nažalost, eto, takav jedan čovek nije u Akademiji nauka. A vi ste pričali i o mladim. Godina je mladima data šansa i bili su na prijemu kod predsednika prošle godine i dobili zaposlenja. 30.000 ljudi je primljeno u zdravstvo. Imali ste sastanak sa premijerkom Anom Brnabić, ono što možete da nam otkrijete sa tog sastanka. Vaši zahtevi za, znam da je bilo i završetak Kliničkog centra Srbije i Kliničkog centra Vojvodine, Tiršova 2. Nisu to moji zahtevi, to su planovi Ministarstva zdravlja. Studente i lekare, mlade koji će... Pa sve se ovo radi zbog njih. Ja, što se kaže, završavam svoju karijeru, mogu da budem zadovoljna i nezadovoljna onim što sam postigla i onim što ostavljam iza sebe. Iskreno, zadovoljna sam onim ljudima koje ostavljam iza sebe. Moji mlađe kolege komotno... Koga si i ne vole i ne cene, onda nešto nije u redu. Ja uvek volim za kraj da kažem da sam posebno ponosna što smo profesorka Dana Grujičić i ja išli u istu osnovnu školu. Dobra škola. Jeste, Nada Matić iz Užica i to je meni onako posebno, kao i Gaga Tojnijević, ili tako, jeste. Hvala najlepše i hvala što ste izdvojili vreme. Znam da imate velike obaveze danas i operacije koje slede i edukacije. Nešto vidimo novo. Jedna zanimljiva priča, onako sa nekoliko znakova pitanja. Objava jedne kozmetičarke na društvenim mrežama pokrenula je mnoga pitanja, obratila se roditeljima i zamolila da ne zakazuju termine deci od 11 i 12 godina. Kaže, vi ih slobodno i ofarbajte i lepite im trepavice šta god želite, ja ne želim da učestvujem u tome. I onda se mi onako pitamo ko su ti roditelji koji traže tako nešto uopšte, da li od silne te želje i ljubavi da ispunjavaju želje svoje deci, malo zastranimo. Tako da ćemo mi razgovarati o ovoj temi sa našim dragim gostima i ovim trendovima novonastalim. Snežana Repac, psiholog je naša. Budemo sad kao, jao, šokiramo se na sve pojave, to mi čujemo, dešava se. Čuli smo i za 18. rođendane da decu vode, ne znam, na operaciju grudi, usana, bilo je svega, da botoks kažu bolje nek se krene od 18. godine, da ne bi bilo problema posle sa 40. Ja to kad sam čula, iskreno sam se onako malo šokirala. E sad, šta je to? U mrežama juče i onda lepljenje trepavica, ne znam, farbanje obrva i ne znam, ta neka trajna šminka i tiče se dece od 11. i 12. godina, devojčica. Pa to definitivno može da bude... Šta je psihologima odgovor na to? Kad se desi ta želja
da klon od svega što nam je Bogom dano? Zbog čega se to desi? Pa zato što se nama vrata u Boga. To je mnogo lakše nego ulagati se na drugi način. Malo pre kad smo pričali o tome, setila sam se nečega. To je moje lično iskustvo. Toliko mi se puta desilo u životu da mi neko može da na prvi pogled ne bude lep. I posle 10 minuta razgovora da mi postaje prelep. I ostane mi uvek takav i suprotno. Neko ko je toliko vizuelno lep na prvu loptu i onako bude isprazan i apsolutno mi više nije zanimljiv. Ne znam da se to vama dešava, tako da meni taj moment je vrlo diskutabilan. Čak i za takvu definiciju i prijemče. Ono, lepotice za primjer kroz istoriju. Uvek je to jedna od tema bila. Ne znam što da vam kažem. Ja znam mnogo lepih, uspešnih. I onih koji su imali velike tragedije. Ja ne bih uopšte, pa onda stalno držite obrve. Pa i na licu. Pa ne baš, posle 40. Do naše Biljane Aleksić je jedan od najvažnijih šahovskih događaja, prestižni šahovski Grand Prix turnir se održava od 28. februara do 4. marta, a domaćin je ove godine Beograd. Poslednji put Beograd bio domaćin 1991. godine. Da li je sve spremno, Biljo? E, sad da pitamo Snežu da nam kaže šta vi mislite uopšte, kako mi živimo u posljednje vreme, ali više i vremena i novca dajemo za znanje i obrazovanje ili za taj estetski moment? Pa evo, ako pitamo se... O izgledu koji se održava godinama. Izgled koji se održava, to je sasvim druga anti-aging. Te kozmetičarke iz tog teksta društvenih mreža da je ona odbila tako nešto. Koliko puta ste bili u situaciji da vam možda nešto zahtevaju klijenti, a da vi mislite ne nikako, pa im to iskreno i kažete, ili to ide neki dogovor, ili kako funkcionišete u tim situacijama? Svakodnevno, ali i veštačke tepelice, da, ali... Pusti oni kolege, ali... Pa dobro, to je već. Korća i dermatolog, doktor Nevenka Dokmanović. Dobro jutro vam želim, drage dame, dobrodošli. E, ja ću sad lepo da slušam vašu... To je ispunjavanje želja deci, ili negde neke zamene teza, neke svoje frustracije lečimo preko dece, ili šta se sve to dešava ako tako rano se počinje sa tim nekim ozbiljnim stvarima? Ako govorimo da deca od 11 za lepotu, da ako nemamo veštačke trepavice, ako nemamo sve te veštačke dodatke koje danas može prioriteti i čemu to služi da se to odražava i na njihovo. Ne želimo da ličimo više na sebe, na svoje roditelje, kao neki otac. Često pričali o prokletstvu lepote. Pa prokletstvo lepote. O nesrećnim ženama u ljubavi koje su... Vi suštinski niti ste ljuti, niti ste umorni, niti ste tužni. I vi onda od ljute osobe napravite raspoloženje. Da mi znamo šta treba da uradimo, da promenimo emotivne atribute koje... Ne, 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 mnogo sam ja knjiga čitala promene iz romantizma, izgleda da sam ja. Postoje takve promene na licu posle 40. koje uopšte ne odražava, a mi se gledamo izunutra. Hoće, medicina ide u svrhu poboljšanja kvaliteta života. Ne u smislu promene izgleda, ne u smislu dobre udaje. Ja dok sam živela i radila u Moskvi kao dermatolog, bila je jedna fantastična reklama na svim bilbordima u gradu za jedan privatni fakultet koja je glasila: ako želite dobro da se udate, morate da nađete dobar posao gde se sreću bogati ljudi, starce u kafiću. Ja mislim da sam tu temu imala sinoć baš sa čerkom. Evo, iskreno da gledam. Ja mislim da se oni ne pojavljaju u klubu. Promenilo se vreme. Da, zašto bih ja bio neko ko... I zašto? Ide to ka Instagramu, ka društvenim mrežama, ka objavljivanju. Hapšenja prošle godine, teško da to nisu bili lekari. Da. Ja pričam o kolegama. O nadri lekarima i kriminalima. Svakako se radi o toj grupi ljudi koja je lakoverna i koja je metal. A često se među njima, u stvari ta grupa je ona koja najčešće pribegava promeni identiteta, tom artificijalnom nekom načinu života, sakrivanju, manipulativni su dosta. E, tako da i nije čudo što su se pojavili, jer svaka roba ima i svoje tržište i svog kupca, nažalost. Hvala vam, dragi dame, što ste razgovarali sa nama na ove važne teme. Došli, dobar dan već. Dobar dan, dobar dan. Kako vam deluje ovaj Lavrovljev odgovor koji je dao Putinu? Deluje mudro. Deluje mudro, deluje na nivou nekoga ko predstavlja vele silu. Dakle, u tim... Danas želeo bih da iskoristim priliku da čestitam svim građanima Srbije, dakle, nacionalni praznik, Sretenje, Dan državnosti, u želju da Srbija... Šta ko govorio? Šta mislite o tome? To je nemoguća misija.
To zna i Zelenski, međutim on prosto nema gde i nema kud. On je negativno prema Rusiji i bit će zaista, kako da vam kažem... Arez ovde, kada ova tema u pitanju, pratit ćemo naravno i sutra što se bude dešavalo i u budućnosti i sva ćemo vas u goste. Hvala najljepše.